Mekši teren, sve kod stare ne. Da li? Ne smije da odlatite sviđu subotom, ali... Nam glavora. Igrate ramobote. Ajmo da ga vidim. Imamo preko put mene, imamo proizvodnju sake i Bosne. Kako se zove? Stojanović. Odmah je kod može sve. Može sve. Probaj. Malo su prije. Nigdje ne Ne, jednu. Njega sam mislio, ne? Ne, jednu, vi ste zajedni revir idete. Samo čitaj, otvori i čitaj. Bela stena, tamo rekoš imamo... Ljudi, da piše, brate. Bela stena, tamo rekoš najviše. Slušaj. Beline David, znam. Ekstra ti je za vreme, brate. Znači, ne može da ne radiš. Milića majka suditi Španiju. A Vladanu ko sudi? Kome? Ovo je prvi. Da. Koji je teren taj? Bela Stena. Sam se a njemu? Ima, ko će da... Dođe ti ga. Bunari suditi. A tad kažem da ideš posle. Bunari Koričanac. Suditi Hadži Pavlović. Livada. Tu je. Bilo šta da bude, znači, ja sam se nekog bude, ja sam rekao svaki kolegi, znači, kako? Bažale. Ne, ja sam čestikal sam nešto bilo ovdje, Kao Bežale. Suditi Ivana Bažala. Ja sudim. vraćate se ovdje, znači, vi odate idete levo. Kukavica. Levo. Evo se ovaj broj, nek ide dole da uradimo muzifikaciju. Evo sad završavamo i svi će lići. Nemo redu. Čekajte nešto. Oni kad kažu Bažale, znaš koliko je to? Simidžić Ilić Nikola. Dođi Simidžić ili Bačić broj. Dobro, Egeri, zajedno. Vas dvojica ste zajedno. Sad je Ivio. Čekaj. Šta je znači što ostalo? Pa ne je, da. Nastrešnica. Vlade Videnović. Mi smo zajedno. Jel on ima dva pisača? Jednog. Ostalo. Znaš gdje ste? Suditi Miloš Miloš. A pa ne znaš ti mi pokaži. Ja prvi put čujem za Milićevića. On je za nas. Ti prvi put čuješ koga da bravo. Ti si mu rekao što ga povede. Bio na vašem. Aj ti tvoja, ha? Držu. Ovo, pusti šapu. Dobro, može. Ja samo čekam ono listova. Sam nam ide. Da li Nisam ja, Boga mi.
3-4 godine došao ovdje u ovo. Ima više. A kuća da me nije pozvala, brate, za štetu. Ovdje su stajala krda. Ali će on dobiđe. On će ti izdangubi malo ako bude htio da ide. Pođeš putem. Devetsto i nešto metara prešao. Sad će Evo ga, laj. Samo da se pojavi ono napismeno. Pa ne, vrti on sad jedan stav u mjesto, on stavno na 903 ili 940. Da. Ali jasan znak da laje, razumiješ? Ma da. To smo čekali. I to je sve na tih 900 i nešto metara.
Čija ulovačka? Tvoja? Koji pas je da ide dalje, koji je završi. Znači kako smo išli po terenu, tako će se izjasniti sudija. Ajde, ko je bio prvi? Blato, znači nigde trag nema od srndaća koliko hoćete, ali od svinje trag nismo našli. Drugi pas, takođe puštenje zbog suvog vremena, nije odradio ništa, znači nije pokazao, on ostaje, ne ide u drugi krug takmičenja. To je to od mene, veliki pozdrav i puno sreće. Dalje. Dva psa koje su bili u mojoj bateriji na terenima Bunari su psi Kop od Jekovljević Gorana i Posavski Gonič od Korićanin Vlade, ako ne grešim. Korićanac Vlade. Ispravite me ako grešim. Prvi pas, išli smo putem, registrovao je trag, vodič je odlučio da pusti psa, pas se spustio u dubinu 100 metara, vrlo se brzo vratio, išao, vraćao se. Očito da je neki osetio nekog predatora u terenu i da psu se video strah u očima. Znači, vraćao se i vodič je sam odlučio da psa povuče sa daljeg takmičenja. Drugi pas, Posavski Gonič, ušao u teren, spustio se nekih 150-200 metara, imao neko javljanje na tom tragu, prešao u drugu stranu, međutim kad je počeo da goni, vidjeli smo da je to bila strneća divljač, tako da je dobio diskvalifikaciju, znate i sami kad se, i tako da se nažalost završilo njihovo takmičenje. Hvala. Evo ja, kao što rekoše, neki dan ću od Zečara i u Svinjare polako, ali dobro, šta je tu je? Još malo, je li tako? Danas sam imao čast da sudim teren Bazale, dva psa od istih vlasnika, oca i sina, Gavrilović Aleksandar i Gavrilović Nenad. Moj pomoćnik je bio Uroš, koji mi je mnogo danas pomogao, hvala mu na svemu. Prvi pas je ušao u turnus u 6.52, u 6.59 je počeo sa gonom. To je trajalo oko nas baš onako precizno, polako, odmereno, do negde pola 8. Pola 8 pa taj pas kreće ka jednoj uzlaznoj putanji i ide uzbrdo na nekih 500-600 metara. Hoću da kažem da je gon počeo na 400 i nešto metara za ovih 7 minuta. Ja nisam više u mogućnosti da pratim psa, stiže mi vođa baterije sa nivom, seda u kola, ali umeđu vremenu, tu dok smo stajali sa drugim psom, odmah je se primetilo veliko prisustvo divljači. Videli smo jednu provlaku koja nije bila kad smo dolazili na teren, a kad smo se vratili tuda istim putem koja je se pokazala. Uroš seda u kola sa vlasnikom psa, Aleksandrom, prate psa na kilometar i nešto i utvrđuju lajanje koje je trajalo preko sat u kamenu i u nepristupačnom terenu. Uhvatili su psa posle 3 sata gona i sat i nešto lajanja. Na lajanju su uhvatili psa. To je za prvoga psa, trobojnog goniča. Inače, trobojni gonič, tipičan predstavnik eksternirno svoje rase, nema mu zamerku nikakvu. Drugi pas, Posavski Gonič, stoji na vrućem tragu i laje već dole prema potoku, ali smo u dilemi, pošto imamo psa u terenu koji radi, da li da pustimo psa odmah ili ne, sačekali smo jedan određeni period, pustili smo psa, pas je pušten u 8.35, u 8.47 pokreće svinje. Uz 10-ak lajanja, krupnih, što se kaže kao na čoveka, i ulazi u gon. Pas je gonio do 9.20, 25-6 minuta. Za psa treba reći da je fizički nepripremljen, da je pas ranjen, šivana mu je zadnja desna noga, prednja desna noga pre 20 dana, posledice su, metodistika je tu oslabljena, tako da oba psa preporučujem za dalju selekciju, što će se dešavati u narednim danima, to ćemo vidjeti. Hvala vama svima i posebno hvala vođi Urošu koji mi je mnogo pomogao.
zahvalim organizatoru na ukazanom poverenju, hvala lovačkom udruženju na pruženim terenima, hvala ovim ljudima što su bili danas sa mnom takmičarima. Ja nažalost ne mogu ovako da detaljno opišem šta se dešavalo u bateriji kao kecer, jer je na njegovu sreću i na sreću tih takmičara bilo plasmana. Kod mene danas su bila 2 psa, jedna keruša posavski gonič i jedan pas istarski takozlaki gonič. To su verovatno dobri psi, ne bi se inače danas pojavili ovdje da nisu dobri radnici. Međutim, oni danas i jedan i drugi pas nismo imali sreću da nađemo trag da bi pustili te pse na trag, nego su morali sami da vrše pretragu terena, a mislim da im je kratak taj način, kratak radijus kretanja i da oni nažalost danas nisu uspjeli da pronađu nikakvu divljač i mislim da oni sa takvim njihovim radom ne bi trebali više da se pojavljuju na ovakvoj manifestaciji, zato što nama treba pas koji će sam da vrši pretragu terena, da nađe trag, da goni predmetu, da brajava divljač i sve ostale discipline koje. Toliko od njih. Ja sam danas imao prijatno zadovoljstvo da ocenjujem pse na terenu Nastrišnic, kako se zove. Prva kuja, posavski gonič, Simidžić Aleksandar, vlasnik. Kuja je u ekstra lošoj kondiciji, samo što se završila dojenje, povreda. Inače, lično znam kučku da je vrhunska, ali danas 980 metra praćenja traga i povratak nazad, znači ništa od bilo kakve dalje kvalifikacije. Desi se i to. Drugi pas, crnogorski planinski gonič, pušten, ni jedan ni drugi popušten i odmah aktivno traženje, znači bez neke razmišljanja da li treba da idu u teren, ne javlja trag, nismo videli šta, mora se ja da angažujem vođu baterije, prešli smo preko brda i sreli psa na putu. Među vremenu je na Garminu se videlo da je kružio, ali nije bilo to tipično lajanje u mestu. Mislim da je pas jako perspektivan sa trenutno pokazanim radom i nekim eksternim karakteristikama, nije pas kog bi ja mogao da predložim da bude reprezentacija. Hvala. Zadnja baterija kukavice. Pušten je samo jedan pas, to je trobojni gonič iz Užica. Otišli smo na teren, vlasnik je seo i rekao ja pustam ovde psa. Pas je otišao putem, zastao malo i ušao u šumu gore iznad. Posle jednog 10 minuta mi smo ga čuli da se javlja na nekom tragu gore, pa se vratio ponovo ovamo, na Garminu nema dometa i vođa baterije otišao, ja ne poznajem taj teren, otišao iznad gore i posle jedno 10 minuta nazove da dođem gore da vidim, pas je gonio divlju svinju da se vidi trag gde je prešao preko puta i nastavio i dalje da je gonio onda. Lepo se video trag, nastavio da goni, to je pas koji sistematično traži, nije previše brz, ali siguran u sebe. Vidi se, to je iskusan pas. Jedan, da je prešao na 900 metara vazdušne linije, tamo čuli smo ga kako goni. Prešli smo tamo na poziv, pas je došao kod vlasnika, vezali smo ga, pitao će li da ga pustim i dalje, ne, više nije potrebno. Uradio je dovoljno da bi se plasirao dalje. Drugog psa nisu hteli da puste, tako da ovaj pas treba da ide dalje i mislim da je danas opravdao rad i ovo što je dovedeno. Evo sad, rezime konačan. Čuli ste sve sudije, kolege moje. Za dalji plasman imamo 5 pasa. To je Packo Vuksanović Vladimira, Cile Grbović Rajko, Brnjo Gavrilović Aleksandar, Lijan Gavrilović Nenad i L. Srećko Mirković Ivan. To je 5 pasa koji su doći ulično nedeljno. Nenade, okrenite se tamo. Okrenite se da